Bežanje ne rešava problem. Ono ga samo maskira, potiskuje. Radimo različite stvari da bismo pobegli od misli koje nas proganjaju. Ali bežanjem čovek nikada ne uspeva da im utekne. Željom da se skloni od njih. One sve više utiču na njegove odluke. Upravo tako nastaju zavisnosti. Neko se oda alkoholu, neko kocki, neko poslu. Sve. Samo da se pobegne od svojih misli koje mu govore da nije vredan. Da nije dobar takav kakav jeste. Beg je neprijatelj razvoja, protivnik ličnog napretka, jer zrelost zahteva odgovornost, a odgovornost ona zahteva suočavanje sa nelagodnošću. Samo tada čovek može da napreduje. Samo tada čovek prestaje da bude žrtva okolnosti i počinje da stvara svoju sudbinu. Bežanjem čovek misli da se spasava, a zapravo samo odlaže život.